U ime Doma kulture i u svoje lično ime, da se zahvalim i vama koji ste došli iz daleka i oni koji ste bliže, koji ste došli da nam pomognete, da mi možemo da organizujemo naš 13. Međunarodni folklorni festival, da budete učesnici na njemu. I naravno da se zahvalim i ljudima iz opštine, odnosno grada Pirota, bez čije pomoći mi ne bismo ni mogli da organizujemo ovakav jedan festival. Već sam rekao, znači 13. Međunarodni folklorni festival, svih 13 godina je grad Pirot stajao iza tog festivala. Svi vi koji se bavite ovim znate kako je teško organizovati festival i zbog toga smo zaista zahvalni gradu Pirotu što nam izlazi u susret. Vi ste ovde već 2 dana, neki od vas su bili i ranije i verujem da iz ova 2 dana, a i nadalje, da ćete imati zaista lepih doživljaje u Pirotu i da ćete poneti lepe uspomene, lepe reči o našem gradu i našoj državi.